Mislim da će biti jako zabavno. Hajde brže da otvorimo poklopce. Vita, počinješ. O ne, kakav užasan početak. Rekao bih da je bodljikav. Da li ću zaista morati da jedem ovaj kaktus? On je tako strašan. Biće mi bolno. Ok, nema šta da se radi. Juj, kako boli. Možda je dovoljno? Naravno da ne. Jedi brže. Mislim da imam ideju. Što bih trpela bol kad mogu samo skinuti sve igle? I već znam kako ću to uraditi. Op, sad neću morati da se mučimo od svakog zalogaja. Nadam se da je kaktus barem ukusan. Kakav je? Pojela si ga tako brzo kao da je ukusan. Ne, uopšte nije. Odvratan je. Osjećamo to. Sad je more da skinem poklopac. Stani, dame imaju prednost. Pogotovo što sam dobila tako lep sladoled. Moram ga brzo pojesti. Vita, gde si odnela moj sladoled? Vrati ga. Neću. Vidiš da su kuglice okrugle, to znači da su moje. Znam kako da popravim to. Nakon toplog tretmana, kuglice će se istopiti, a zbog trouglastog oblika korneta, ovaj sladoled će postati moj. To je to. Kako ukusno. Stvarno bih zažalila kad bih dala sladoled Viti. Previše je cool. Alex, sad ti možeš skinuti poklopac. Jao, kakva lepota. Tako lep sendvič. I jedva čekam da ga probam. Kako je lepo znati da neću morati nikome da ga dam. Ovaj sendvič je samo moj. Tvoj, kažeš? Smislila sam plan kako da probam sendvič. Alex, zovete Vita? Sad će mi pomoći da pretvorim kvadratni sendvič u dva trouglasti. Žao mi, Alex, ali morala sam to da uradim. Shvati me i ja sam gladna. Jel tako? Da vidimo kako će ti se svidjeti sendviče sa trouglastom papričicom. Mislim da će to biti jako zabavno. Super! Baš mi je žao, Alexe, što ti nećeš da jedeš ove sendviče. U stvari ne, nije mi žao. Ha! Juj, ovdje nešto nije u redu. Odakle je u sendviču paprika? U pomoć! Imam nešto što će ti pomoći da ugasiš unutrašnji požar. Na, popij. Dajte mi neku tečnost. O ne, šta sam upravo popila? Jao, kakvo show. Da vidimo šta nas čeka u ovoj rundi. Vita ima čipsa, a šta ja imam? Nadam se da sam i ja imao sreće. O ne, ja vam nisam pas da jedem hranu za pse. Ne želim to da radim. Nećeš ni morati, jer prva jedem ja. Jedva čekam da probam lubenicu. Kako je sočna. Baš ono što treba po vrućim letnjim danu. Znam kako mogu nabaviti malo lubenice. Uz pomoć specijalne kašike. Casey, uzmi kašiku. Biće ti zgodnije jesti. Hvala puno, to je zaista zgodno. Samo što je sada lubenica moja. Jer se isekla na okrugle komadiće. Sljedeći put budi pažljivija. Mislim da ćeš puno toga naučiti iz ove priče. Sad ću te ja. Eto ti. Promašaj. Možeš se bacati koliko god hoćeš. A ja ću među vremenu jesti lubenicu. Zbog tebe mi je ostalo baš malo. Ali barem to mogu pojesti sama. To je to. Vita, sada ti. Mislim da će čipsevi biti baš ukusni. Pogotovo Pringles, obožavam ga. I ja isto. Ne mogu da odolim. Moram oduzeti Viti čips. Dobro je što za to treba samo promučkati pakovanje. Čudno, zašto je tamo prazno? Gde su svi čipsevi? Kakav užas! Ko je smeo to da uradi sa njima? Čipsevi su u bilo kakvom stanju ukusni. Ja ću morati da jedem hranu za pse. To je mnogo gore. Čak i miriše užasno. Mislim da ću povratiti. Možda ga neću jesti.
Naravno da hoćeš. Samo pogledajte kako je odvratna. U redu, treba bar probati. Fuj, užas. Odvratno je. Hrana za pse se mora jesti iz specijalnog tanjira. Reci mi hvala što sam ga uzela. Da, baš ti hvala. U ovom tanjiru to izgleda još gore. Neću je moći da jedem kašikom. Pomoći ću ti. Ne mrdaj. I ona ko će pogoditi? Eto ti. Jel ti se sviđa? Fuj, ništa gore nisam probao u životu. Mislite da je to smiješno? Sad ću vam pokazati šta je zaista smiješno. Kako se usuđuješ? Sada smrdimo na pse. Devojke, šta mislite ko će ovaj put imati sreće? Sad ćemo saznati. Sigurno ne ja. A ja sam imala sreće. Obožavam sushi. I ja sam imala sreće. Dobila sam čokoladu. Jako je ukusna. Tako je veoma teško naći u prodavnicama, zbog toga postaje još vrednija. Znam da i vi hoćete da je dobijete, ali neću vam dati. Previše je ukusna. Jedva čekam da pojedem sve do kraja. Dobro je što imam tu mogućnost, ali pre toga moram pokazati čokoladici par karate pokreta. Tako je, sad svi znaju da se sa Casey bolje ne šaliti. A sad ću vam pokazati trik. Uhvatit će čokoladice ustima, ali nije ni to sve. Jedno pače može svako uhvatiti, ali uhvatiti puno njih je mnogo teže. I nisam uspela da uhvatim. Kakva sramota. Ma daj, bitno je što sad mogu početi jesti sushi. Za početak uzmi štapiće. O, ne znam da jedem njima. Ako sada budem učio, sigurno ništa neću pojesti. Ali ko me sprečava da koristim štapiće na drugi način? Naprimer, nabosti suši na njih i jesti ovako. Super je! I udobno i ruke su čiste. Ne zaboravi da častiš prijateljicu. Ne. Čekaj, šta ću ti suši? Čekaju te sočne limune. Mogu da zamislim koliko su kisele. Fuj, skloni se. Nisam znala da se limuni vraćaju kao u bumerangi. Skloni se. Izgleda da su sada tvoja sudbina. Glupa pravila izazova. Tačno, upravo sam smislila kako da poboljšam ukus limuna. Moram očistiti koru. Awesome! Wow! Ups, Alex, izvini. Iako tvoja nova frizura se baš lepo slaže sa tvojom žutom majicom. U redu, dosta zezanja. Vreme je da jedem. Joj, šta ove limune rade sa mnom? Treba mi osvežavajući tuš. Sad mi je mnogo bolje. Samo ne luk. Ne želim da smrdim. Wow, koliko pače pice. Neverovatno. A ja sam dobio pucketave bombone. Obožavam ih. Mogu li ja prva da završim s ovim gadnim lukom? Ne želim da odugovlačim taj trenutak. Je li ukusno? Prestanite da me zavitlavate. Stvarno mi je teško. Nemate pojma koliko je ovaj luk gadan. Samo da ste ga zagrizli, odmah bi povratili. Jao, mislim da nešto izlazi iz mene. Kako smrdi? Izvinite me. Opa, vidim krugle kobasice na pici Casey. To znači da su moje. Ovo je baš lepo iznenađenje. Drago mi je. A ako iseče malo pače, mogu ga napraviti kvadratnim. To znači da ću ja moći da jedem. Bitno je da ne isprljem ruke, jer još moram jesti pucketave bombone. Kako se usuđujete? Kako vam nije sramota? To je moja pizza. Pače kvadratno znači da je moje. Jao, skoro mi ništa nije ostalo. U redu, nešto ste mi ostavili. Barem ću moći da je probam. A mene čeka puno pucketavih bombona. Jedva čekam da ih probam. Izgledaju mnogo dobro. Wow, stvarno su super.
Nemojte ni misliti. Sam ću sve pojesti. Kako cool. Ukusne su. Želim još. Pohlepni Alex može dobiti bombone samo na glavu. Tako je bolje. Značiš kako da se ponašaš prema devojkama. Opa, osjećam da ćemo dobro jesti. Jao, pogledajte koliko Skittles bombona. Možemo li da ih probamo? Prvo moramo pogledati kartice. Jao, bit ću najsporija. A ja sam najbrža. Srednja brzina, odgovaraj mi. Neće mogu biti vreme. Počinjem. Joj, to je prebrzo, čak i za mene. Znam kako bez problema pojesti bombone za nekoliko sekundi. Moram ih rasporediti po bojama. Super, izgleda ekstra. Kako si lepo to izmislila. Hvala, bila sam u pravu. Jesti kroz slamčice je baš zgodno. Wow, sav jezik mi je žut. Cool, pa dobro. Uskoro će se obojiti i u druge boje. Pokaži. Hoće da ga vidim? Stvarno? Sad je tvoj jezik zelen. To neće dugo trajati. Mislim da će na kraju biti ljubičast. Hajde da proverimo. Raznobojni je. Nisam to očekivala. Ako si završila, vreme je ja da počnem. Joj, nisam trebala bacati bombonu. Daj da ti pomognem. Otvori usta, ja ću ti bacati Skittles. Jennifer, ti nisi ništa bolje od mene? Nijednog pogotka. Ma daj, ali to je bilo zabavno. Rado bih se vam pridružila, ali moram da jedem. Jao, bombone se tako brzo završili, nisam ni primetila. Eto, zbog tebe nisam mogla da ih probam. A ja sam tek počela. Stavila sam u usta samo jednu bombonu. Mija, preklinem te, požuri ili ćemo ostariti dok te budemo čekali. Ali postoji jedan način da se to izbegne. Razumem, hoćeš da pomognemo mi? To je odlična ideja. Mi smo pravi tim. Zapravo nisam tražila pomoć. To su moje bombone. Kate, brže. Mija hoće iseći naše slamke. Gotovo. Neću vam dozvoliti da mi ukradete slatkiši. Sama ću ih pojesti. Ne mogu da verujem. Zakasnila sam. Nisam stigla. Ali sad možemo preći u novu rundu. Pitam se šta nas čeka ovaj put. Nutella, to je baš lepo iznenađenje. Brzo uzmite kartice. Eto, više nemam gdje da žurim. A šta je kod mene? Super, bit ću najbrža. A ja sam dobila srednji tempo. Gubitnice, danas sam ja imala najviše sreće. Jadna Kate, neće joj biti lako. Nema veze, snaći će se. Ja sam već počela, ali mi smeta pakovanje. Moram ga probušiti. Nadam se da će mi moje oštri nokti pomoći. Super! Konačno mogu pojesti čokoladni krem. Kako je slatko! Gledam te, Mija, i postajem sve više gladna. Niko ne može ostati ravnodušan prema Nutelli. Moram da se ubrzam. Uzimat ću više Nutelle. Fuj, ovo više ne izgleda lepo. Baš me briga, bitno je da je ukusno. Nikad nisam jela toliko Nutella odjednom. To je pravi raj. Već su ti sve ruke u čokoladi, ne bi ti smetalo da se opereš. Malo kasnije, sad imam važnije posla. Ponašaš se kao prase. I ja ne mogu to gledati. Onda ne gledaj. Prestani da me ometaš, Jennifer. Zar ne vidiš da sam zauzeta? I ja sam zauzeta. Moram otvoriti svoju Nutellu. Ispada da to nije lako. Wow, koliko Nutella na mojim rukama. Moram je odmah pojesti. Jo, teglica je prazna, šteta. Ješću ono što je ostalo. Brzo ću. Nadam se da će se to uskoro završiti. Čestitam, Jennifer, konačno je stigao red na tebe. Koliko dugo sam to čekala, jedva čekam da probam čokoladu. Drago mi je zbog tebe, ali bilo bi bolje da daš Nutellu meni. Šta još? Već si pojela svoju porciju, sad je moj red.
Super, ide mi pravo u usta. Čak ni kašika nije potrebna. Možda ćeš se ipak predomisliti, Jennifer? Nećeš? Onda ću morati da iskoristim rezervni plan. Ješću krem dok niko ne vidi. What? Ne razumem zašto se krem ne lije. Malo pre sve bilo u redu. Glupačica ništa nije razumela. Onda ću ponoviti svoj trik. Super! Awesome! Eto, opet nema ni kapi. Šta se dešava? Moram se koncentrisati. Ukusno! Shvatila sam. Mija je za sve kriva. Ok, sad ću je naučiti pameti. Pokušat ću ponovo. I ja isto. Joj, kako boli. Odavno sam shvatila to, Mija. Tako ti treba. Gotovo? Ja sam završila. Znači, ostala sam samo ja. Ali ja nemam gdje da žurim. Za početak ću polako otvoriti teglicu. Ja, koliko više. Ne mogu toliko dugo da čekam. Hvala što si mi pomogla, Mija. Ali nemoj biti nervozna. Opusti se. Ovo mogu i sama. Mislim da ne. Moram opet da ti pomognem. Gotovo, izvoli, Kate, jedi. Kako si dobra, Mija. Pravi si prijatelj. Hvala još jednom. Zahvaljujući tebi mogu probati Nutellu odmah. Možda i tu ti treba pomoć. Ne, ovo ću definitivno sama. Čokolada je već tako blizu. Jennifer, probudi se. Ne mogu više da se tim. Već osjećam čokoladni miris. Kako ti ide, Kate? Konačno si probala Nutellu? Jennifer, vraćamo se. Bilo je ukusno. Hvala što ste me sačekali. I gdje je naša hrana? Vidim sladoled. Porcije su baš velike, super. Jedva čekam da pogledam kartice. Ja ću biti kornjača. A ja mogu da pritisnem gas. Nije ni srednja brzina loša. Pa, ajde da se raskladimo. Jennifer, da li bi mogla da oslobodiš kašiku? I meni je potrebna. Da, naravno, daj mi malo vremena. Šta to radiš, Mija? Žao mi je, ali ne mogu da čekam. Želim da pojedem svoj sladoled pre nego što se otopi. Ne mogu da dohvatim. Zaglavilo se. Uspela sam. Sad imam sladoled na štapiću. Super. Šta ti je, Mija? Ništa, sve u redu. Samo je ovdje postalo malo hladno, ali sve je pod kontrolom. Nešto nisam baš sigurna u to. O ne. Mija se potpuno smrzla. Šta hoćeš, Jennifer? Da li zaista želiš da koristiš vatru? Previše je opasno. Bolje uzmi fen za kosu. Ponovo mogu da se pomeram, ne zaustavljaj se, Kate. Hvala puno. Ispada da moja vatra više nije potrebna. Tako je. Hajde da je sklonimo. Pošto je sve u redu, mogu li sad da probam sladoled? Inače, već imam dobar plan. Želim da napravim kornet. Biće veoma lepo, vidjet ćete. Super! Nisam očekivala da će biti toliko dobro. Jao, koliki sladoled imaš, neverovatno. Zašto si me udarila, Kate? Verovatno zato što si htjela da pojedeš njen sladoled. Pa, to bi stvarno bilo dobro. Izvini mi, ali sladoled je moj. Ja sam ga spremila i ja ću ga pojesti. Kako je ukusno. Oduševljena sam. Sa svake strane sladoled prelep. Ni malo ne sumnjam u to. O ne, moj kornet će sada pasti. Tužno. Ne brini, Kate, dešava se. Ostala sam samo ja. O ne, moj sladoled se otopio. Kako to? Pa, dobro, u tome ima i prednosti. Sad ga mogu popiti. Pazi, Jennifer, molimo te. Ne brinite, neću nikoga poprckati. Pokvasila je svu odeću. Da, ali bilo mi je lepo.